Do ruce. Idem jo. Sonice. Vale. Kako si? Dobro. Si dobro. Ja sam srećna sam zbog Andrijane što je napokon čula svoje, pošto smo sinoć plakale zajedno u radionici. Ja sam se malo rastužio što ste bile tužne. Pa, svako ima žutu minutu. Tako da došlo nam je sinoć zajedno i eto, tešile jedno drugo. Ali suze su okej. Znaš to, Sanja? Pa i najjači plaču. Tako je. Kako si ti, Drvo? Hvala ti što si se setila da me to pitaš. Volim kada imam društvo u mom vrtu. Pa ja sam dolazila par puta, ti mi se nisi javio. Nego kaži mi, šta misliš, zašto sam te pozvao u vrt? Da se družimo. Pa sam pogrešila. Pa dobro, ako želiš da se družimo. Ja sam imao još nešto na umu. Da časkamo, pošto su ovde postale glavni hit, da časkamo. Ajde onda da, kao što ti kažeš, časkamo. Srbim je levi dlan. To znači da ću dobiti pare. Ja sam te više zvao da ti kažem da ćeš morati da daš pare. Hoću, daću. Koliko? Daću nego šta ću. Je znaš koliko košta poziv? Znam. Ajde onda, ostavi 500 dinara i požuri. Hvala. Sanja, Sanja! Molim. A zagrljaj ništa. Hoćeš i poljubac? Pa bilo bi lepo. Mua. Još jednom. A smešno? Ajde požuri. Ajde, hvala. Onako da im reaguje da mi ruši sve... Idi, ubaci parice! Se sprdi drvo s njim. Ljubice moja. Jesam, a ti? Je sve okej? Okay. Sve super, sve strava. Izgledaš prelepo. Hvala, mama. Ne dosta moja. Mi, znaš? Ne smiješ da plačeš. Ne smiješ da plačeš. Super si, znaš, super si stvarno. Svi smo oduševljeni tobi. Hvala, mama. Pogotovo koliko si jaka i koliko si dobra. Pa. Hoće jedan momak da te vidi. Ko? Daj da vidim ko. Sad ću da ti ga pokažem. Vidi ga. Rič, mamino, te vidi ljubavi. Gde si? Ti ga vidiš? Mamino, gde je moja ljubav? Rič, mande. Gde je mama? Gde si? Ne reaguje, sam u stanu kada kažemo gde je mama, onda te traže svuda po stanu. Ljubav, ona žako mi nedostaje. Znam. Što tako šlokiram? Dobro, njemu je dobro, on uživa sa nama. Slušaj me ovako, ne smiješ da plačeš, super si. Vida je bila u studiju, podržala te je.
Vida, bela duša. Vida, da, jako lepo pričala o tebi. Svi su te pozdravili, Leila i njena sestra i Dragoslav, naravno. Imaš predivne drugare. I znaš ko je tvoj najveći fan? Ko je? Ko? Beba koju si donela, koja je došla na svet, zvaljujući tebi. Ona gleda Zadrugu stalno samo zbog tebe. Duš. Zato bi te samo zamolila da budeš fina, pristojna i da kao do sada i bez ružnih reči, molim te, jer eto gledate jedna mala princeza. Pa dobro, kad ja nešto slučajno kažem što ne treba, oni staje pip i onda eto. Da, super si, super si. Stvarno su svi podržali. Jedina zamjerka je da budeš malo aktivnija. Naravno, sve umereno. I ako ti nešto bude trebalo, znači samo reci više puta i poslat ćemo ti. E, kaži šminku da mi pošalje. Sve, znači sve od šminke. I senku, ove, i trepavice, i ne znam, maskaru, sve. I montom, i ne znam ja šta već. Čuna o svom zdravlju, ljubim te. Ovo, bila sam već prehlađena, tako da, Kad se vraćaš ti? Do kad si ti tu? Ostaću malo duže nego što sam planirala, to sam reći. Aha, dobro, da. super. E, pozdravili su te Dave i Cookie i cela porodica. I svi su ti podrška velika i tata ti je podrška i svi su super. Hvala. Da. I komši su te pozdravili, tvoje komšije iz stana. Ovdje svi se gledaju i ove baki iz komšiluka sve gledaju i oduševljene su tobom kako lepo kuvaš. I je bila lepa gibanica. Jeste, bila je odlična gibanica. baš sam komentarisala da bi se začudila, pošto nas inoč rekla da mi nedostaje, što ti znaš da ja emocije ne iskazujem tako lako, tako da, eto. Super, imaš super društvo, postoje stvarno super momci i devojke tamo, drži se njih i poštite te Žižu. Ona je stvarno jedna divna. Stara dama. To je folirant jedan malo. Da. Ne, šalim se, počinjica. Budi jesi i ja sam ponosna sam tobom i gledam te. Ne mogu tamo tako često da te vidim, ali noć sam te gledala celu noć. Jesi, ja. I vidjela sam da ti kuća i bilo mi jako teško. E, a sinoć sam bilo, znaš sama kad mi hormoni drmaju da ja sam tužna, generalno ili sam nervozna, ali sinoć smo se ja i Andrijana dotakle neke teme života i onda smo jedna druga plakali, jedna drugu tešile, tako da... Da, ona je divna cura, ona je baš divna cura. Jest. I ne znam šta bih ti rekla, budi stvarno samo što jesi i tako kako si bila. Nemoj dozvoliti samo da te neko isprovotira, jer to je u stvari igra. Sviđa mi se ovaj reality za razliku od prethodnih. Nadam se da će... Jesam ti rekla da nisam pogrešno sam ušla ovdje. Da će dobro pobediti i da će razbiti predrasude o tome da u realityu je samo nemoral i psovke i ne znam šta već. Ima tu i u ovom ima bar dosta kvalitetnih ljudi koji su stvarno korektni, fair i super. Drago mi što sam te vidjela i nemoj da plačeš ovdje kad budeš prekinula, kad se bude prekinula. Neću plakala. Znaš da sam sanjala sam poziv ovaj, sanjala sam i kad se prekinula da sam plakala u snu i da sam vidjela i Richmonda, ali sam očekivala da će biti i Leila i Jelana tu, ali jebi ga, ono šta da radim. Važno sam tebe vidjela, pozdrav ih puno, kako ti puno govorim. Leila je htjela da se čuje sa tobom, ali ona mora raditi. Jelena trenutno nije u zemlji. Buckley je, on je isto morao da radi. Tako da uzamo ja i Rich ovdje, a ostali su pospali. Dobro. Ajde, molim da samo potraži broj telefona od znaš već koga. I pozove ga i kažemo da mi nedostaje i to je to. Velika ti je podrška. Jeste, dobro. To mi je najbitnije. Da, velika ti je podrška, da. Ja se nisam lično čula, ali znam da ti je velika podrška i ne brini ništa, stvarno je sve okej. Ponosni smo na tebe, Bori. Hvala, mama.
Ljubi mi riča puno i vodite ga na šišanje, porasla mu je dlaka. Vodit ćemo ga, ništa ne brini. Ne umiješ što ima delce, ljubav mamina, kako mi nedostaje. Nemo ga biti spava već. On je cijel dan. Dobro, hvala. Vidjela sam ovog Richmonda. Vidjeli smo. Ne mogu da Neću. Ješ sama da ideš? Jesam, dobro sam. No, jesam. Idem samo da poljubim još jedan pod drvo. Neću. Smirit ću se. Ajde, pitam. Hoćeš sama, Sanja? Samo da mu se zahvalim. Ajde, da me muči. Pitat ću te. Hoćeš sa tobom da idem? Ugod. Sa mamom i Lejla radi, a Jelena van zemlje. Da, ja mislim da znam da otišao do Grčke da uzme za... Pričat ću ti. Da. Rekla je dva puta da ti je dobro prošlo. Ne. Drvo, jesi tu? Tu sam. Hvala ti puno. Mogu li sada da vidim jedan osmeh? Može, naravno. Ovo su suze radosnice, zato što sam vidjela mamu i moju najveću ljubav Richmonda, koji je bio šlogiran od spavanja, vjerovatno od puta. Tako da, hvala ti puno. Drago mi je što sam mogao da vas raspoložim, devojke. Možeš jedan zagrljaj? Pa, bilo bi lepo. Hvala ti puno. Drvo, kada ću moći ja da dobijem poziv? Teško pitanje za ovo doba noći, Sara. Hvala Drvo još jedan put, šta god treba, sad sam ja na raspolaganju vama. U zdravlju, devojke. Lako noć, Drvo. Jo, Drvo.